moram da kažem, jutros kada sam bio ovde, bila je jedna ekipa, sad se ljudi promenili, ali ono što je dobro, da je to jedan kombinovani sastav, ima i mlađih i starijih, ovi iskusniji će, nadam se, pomoći mlađima. Evo, zamenika predsednika biračkog odbora, je li tako? Da. Vi ste njegova desna ruka, prepodne se nismo videli. Kako se zovete? Aleksandar Pejčić. Dobro, hajmo matematiku. 1270 upisanih birača, 490 izašlo, znači to je nekih 40% do sada. Vidjet ćemo za sve u redu trenutno na biračkom mjestu i oko biračkog mjesta. Lepo se dogovarate. Lepo, da. Vidim ovde kafa, sok. Pa jeste malo, osveženje, mora. Da, pa dugo je samo. Snalazimo se, tako. Kako se izdržava? Nije loše. Nije loše, može. Može. Kako se ono kaže, samo da, da bude sve u redu. Samo da sve bude u redu i da sve uspe. Upravo tako. Kako, šta kaže praksa, evo gospodin je, pretpostavljam, malo stariji, šta kaže praksa na ranijim izborima u ovom nekom vremenu? Pa to je otprilike veća izlaznost bila ili otprilike tu? Otprilike ste, evo kolega, malo... I? Prošli izbori su bili oko 63%, znači ovo vreme je bilo negde oko 50%. Tu smo nešto, nešto manje. Dobro, ima vremena, ljudi da završe poslove. Biće, da. Je li bilo onih kod kojih ste išli kod kuće? Bilo je, znači do 11 sati bile su tri kućne posete. Obično pitamo sve isto svakog od vas, dolazi li neko da vas kontroliše, ovi namršteni? U toku popodne, jutro su bili popodne. Našu stranku, onaj, te što je sa nami direktor za socijalno, on je izborni štab. Izborni štab, nećemo govorimo koje stranke, ali koliko zna... Ne, u opštinske. A, u opštinske, dobro. Dobro, znači... Znači, posle 14 niko nije dolazio. Niko nije dolazio. Dobro. Od medija još neko je bio ovde? Nije. Jutro su bili, to što je bilo jutro, znači... Samo mi? Da. Pa nije prvi put i ovoga puta je tako, ali dobro, to je manje bitno. Dobro, neka je sve srećno, hvala lepo. Hvala vama.